Želim tortu. Hoćete moći da je napravite? Bila bih veoma srećna da dobijem ukusnu i veliku tortu. Nadam se da me nećete iznevjeriti. Treba mi brašno da napravim najbolje kore za tortu. Odlično, brašno je već učinije. Ali šta još treba? A da, treba mi mlijeko. Op, mlijeko učini. Zatim će mi trebati par jaja. Odlično. Sada ću pažljivo promešati to sve, da ne bi bilo grudvica. Odlično mi ide. A sad ću dodati nešto zaista ukusno. To je Nesquik. Savršeno. Dobit ću odlične čokoladne kore. A sada to treba ispeći. Pomoći će mi crvena paprika, uz pomoć koje ću brzo ispeći ove kore. Gledajte kako se to radi. Šta će mi Mirerna? Ovako je, brže. Gotovo. Sada treba sve premazati čokoladnim kremom. Stavljam još jednu koru odozgo. Lepota. Bako, možete li da pazite na svog unuka, a ne na mene? O, Klentine, šta si sad smislio? Napravit ću ukusnu tortu od čokoladnih mafina. Treba ih mnogo. Ne mogu otvoriti. Ej, gde ćeš? Ovaj kalup me podseća na nešto, ali ne mogu da skapiram. Šta je to? O, tačno. Ovo liči na lutku u haljini. Ha, kako nisam odmah shvatila to? Sad ću premazati to sve kremom. A sada treba dodati lepe šare. Jao, veoma simpatično, jel da? U mladosti sam imala istu haljinu. O, bako, svaka čast. Moram što pre početi praviti svoju tortu. Rukama ću izgnječiti sve čokoladne mafine. O, savršene čokoladne mrvice. Sad ću dodati malo čokoladnog namaza. Nutella. Biće jako čokoladno. Hajde, izlazi. Pa, trebalo bi da bude dovoljno. Obožavam Nutellu. Sad ću to sve promešati. Čekajte, nešto sam zaboravio. Tačno. Moram napraviti neki oblik. Opa. Cool. Treba mi malo čokoladnog krema. Ovo liči na veliki cupcake. Hvala, bako. A šta radi, šef? Kod mene sve super. Sad ću dodati malo Nutelle na svoju tortu. O, da, prelepo. Sada mogu ostaviti teglu ovdje. A pored nje staviti malo čokoladnih bombona Maltesers. Kao da su ispale iz tegle. O, to je veoma originalno. Mislim da možemo preći na degustaciju. Wow, koliko lepih torta! Sjajno! Sad ću probati neku. O, ova deluje nevjerovatno. Podseća me na haljinu moje barbike. A kakav je ukus? Wow! To je veoma ukusno. Super. A ovo liči na ogromni kolač. Sad ću da ga probam. Kako slatko. Sviđa mi se. O, da. Svaka čast. A šta je ovo? Wow. Moje omiljene čokoladne bombone. Tako su ukusne. A kakva je torta? Fantastična. Ali šta da izaberem? Ja ne mogu. Svi su pobednici. Stvarno svi? Odlično, onda svi mogu prihvatiti moje čestitke. A mi idemo dalje. Da, koja želi picu? Nadam se da znate kako se sprema. Želim picu sa sirom. Hoću da vidim tri idealne pice. Počnite! O, cool! Odmah ću napraviti sestri Wendy picu koju nikada u životu nije jela. Treba mi malo brašno, joj, i promešati to. Eto, napravio sam testo.
Joj, brašno mi je upalo u nos. Samo pogledajte kakvo sjajno testo sam napravio. O, znate li odakle znam recept za picu? Ninja kornjače su mi ga rekle. Michelangelo mi je rekao kako napraviti tanko i okruglo testo koristići nunčake. Ha, tako je. Ups, izvini bako, nisam namerno. Kventine, dosta je. Daj mi svoje igračke ako ne umeš da se igraš sa njima i nemoj da mi se udvaraš. A već si napravio grešku, zato ti neću vratiti igračke. Onda ću iskoristiti znanje od Donatella. Njegov štap je čak bolji nego nunčake. Sad ću napraviti od testa savršen oblik. O, da, odlično mi ide. A sada najzanimljivije. Leonardove katane. Ova kornjača mi je otkrila mnogo tajni. Ali vama ću ispričati samo pici. Ove katane su tako oštre da ću brzo i lako iseći sve sastojke koje mi trebaju. Ostalo još malo. Gotovo. Leonardo je dobar, ali ne smem zaboraviti na Rafaela i njegove mačeve. Oni će mi sigurno pomoći da ravnomerno i lepo složim sve sastojke na picu. Kija! Op. Tako je, savršeno. A sada sam ponovo Quentin. Wow, kakva prelepa pica ispala. Idem da je stavim u rernu. A meni je ostalo samo da dodam malo sira. Stavljam sir u sredinu i malo ga pržim. Da, treba da se sir istopi. O, da. Ja sam genije. Odlično. Sačekajte, a zašto u vašoj pici uopšte nema povrća? Naprimjer, brokoli. A brokoli je baš lep i zdrav. E, ja ću dodati ukusno povrće u svoju picu. Izgleda sjajno. O, Quentin se vratio. Sada možemo započeti degustaciju. Wow, kako cool. Sad ću odmah sve probati. Čekajte, zašto ova pica sa brokolijem? Fuj, to sigurno neću jesti. Ali ovo ću probati. Izgleda ukusno. O, stvarno jeste. Baš mi se sviđa. A šta je šef spremio za mene? Wow, ovdje je moj omiljeni topljeni sir. Probat ću ga sa picom. Mislim da će to biti nevjerovatno ukusno. Da, znala sam. Šefe, čestitam, pobedio si. To, znao sam da sam najbolji, da. Još uvijek nisam sita, sada želim lizalicu. Hajde, počnite. O, sad ću probati da napravim ukusne bombone. Potreban je samo šećer, voda i jak šporet. A sad ću nabosti jabuke na štapiće. Evo je moja korpa sa jabukama. Sve jabuke su iz moje bašte. Op. O, hej, ko je zagrizao jabuku? Čudno, treba uzeti drugu. Jau, i ovo je neko jeo. I ovu. Kventine, da li sam ti dozvolila da jedeš moje jabuke? Daj mi ih. Sad ću ih umočiti u karamelu. I sad čekati da se karamela stvrne. A šta je šef napravio? Kod mene se odlično. A već sam spremio karamelu i sad ću napraviti neki lep oblik. Dodat ću malo jestive boje da moja lizalica bude šarena i lepa. Bako, sklonite se od mene. Sad ću da stvaram vrhunski desert. Treba mi sve boje duge. Eto, tako je. A sad ću to sve uviti u krug. Bellissimo. Bako, pogledajte kakvu lepu bombonu sam napravio. Jao, šefe. I ja imam lepu jabuku u karameli. A mislim da je moje jelo ipak bolje. Wow, da li ste već sve spremili? Jao, a ja nemam ništa. Moram nešto smisliti. Popi, tomoti. Ovo šta je? Jao, mala testera. Jao, šta da radim? Čekajte. Tačno. Ovdje bi trebalo da bude žvaka. O, evo je. Kako dobro što sam te našao. Sad ću napraviti lizalicu od ukusne hubabube.
О, да, жвака е баш укусна. Ням. Опа, то е то. Погледайте, направио сам своју лизалицу. Ето, са пакованјем изгледа чак и боље. Сигурно ће се свидети Венди. Хајде, можеш већ пробати и забрати победника. Вау, колико лепих лизалица! А шта је ово? Изгледа чудно. Ију! Да ли је њу неко већ пробао пре мене? Ужас! Има ли нешто лепо овде? О, ово изгледа баш привлачно. Укус је невероватан. А шта је ово? Вау, мирише одлично. А какав је укус? Јао, јако укусно. Одлучила сам. Победница је дефинитивно бака. То је прелепо. А шта? Заиста? О, хвала ти. Почет ћемо од једноставног. Спремите ми укусне палачинке. Палачинке? Да умем. Направила сам толико палачинјака током свог живота. Знам рецепт на памет. Прво треба помешати брашно са млеком, а затим додати јаје. Зак, шта чекаш? Понавлјај за мном. Шта сте рекли треба урадити? Имам дубоки танјир. Сад треба да сипам брашно. Што више, то је боље. Јао, испада да то није баш лако. Далје, иду јаја. Морам бити пажлив са њима. И не смем заборавити на млеко. Ого, вако тако сте брзо направили тесто. Да, да, ускоро ће бити спремне и палачинке. Јао, прокледство, шта сам урадио? Бако, ви сте криви. Скренуо сам пажњу на вас и случајно залио своје тесто. Али нема везе, мислим да кад га помешам, све ће бити у реду. Мислим да је довољно. Јао, заглавио се. Хајде, излази одатле. О, не. Шта да радим са овим? Очигледно ће то заувек остати у мом тесту. Ајој, Зак, кување сигурно ни за тебе. Морат ћу сама да спремим најукуснији палачинке. И онако немам конкуренцију. Само погледајте ову лепоту. То је дивно. И наравно ћу прелити своје палачинке јаворовим сирупом. Тако ће бити још лепше. Ни паче масларца неће шкодити. Бака је стварно направила добре палачинке, али превише су досадне. Моје палачинке ће бити шарене. Тако ће их бити занимљивије јести. Одлично. Уклјућујем шпорет. Такође могу направити палачинке у облику глава познатих ликова. Испашће незаборавно. Кејт ће сигурно бити одушевљена. Сигурно још никад није видела нешто слично. То је то. Завршено. Свака ми част. Јао, сви су направили тако лепе палачинке. А шта ја да радим? Тачно. Ко је рекао да морам да правим палачинке од теста? Могу узети нешто друго. Например, могу истећи кружићи од хлеба уз помоћ шоље. А да би биле укусне, додаћу шлаг. Одлично ми иде. То је то, моја кула је скоро спремна. Ако додам још и слатке конфете, моје палачинке од хлеба ће постати још лепше. Кејт, време је да изабереш победника. Ого, сва јела су тако различита. Нисам очекивала то. Пробат ћу прво Заково јело. Надам се да ме његове палачинке неће разочарати. Очекивала сам више. Идемо далје. Опа, ту је нешто плаво. Баш оригиналне палачинке, али да ли су укусне?
да, baš mi se sviđa ovo jelo. A vidi se da je napravljeno s ljubavlju. Pa ostao je posljednji kandidat. Bako, nemoj me izneveriti. Jao, to je nerealno. Ukus mog detinjstva. Bako, ti si najbolja u pravljenju palačinjaka. Pobedila si. To, ne brinite, jednog dana će se i vama posrećiti. Da li ste spremni za drugu rundu? Onda mi spremite ukusnu toplu čokoladu. Biće urađeno. Lako. Dok svi pričaju, ja kao najpametniji uživam u Nutelli. Zak, kako te nije sramota? Treba mi ova Nutella da bih napravila toplu čokoladu za Kate. Planiram da pobedim ovoj rundi. Samo ću pomešati Nutellu sa mlekom. A onda ću to staviti na vatru. I naravno, sve treba dobro promešati. A miriše baš lepo. O da, cool. Vreme je da i ja počnem da kuvam. Samo što ne mogu da otvorim mleko. Joj. Sad sam sav u mleku. Definitivno moram da pobedim. Da moje žrtve ne bi bilo uzaludne. Da, koristit ću najbolje čokolade na svetu. Koje vole svi. Sa njima nema šanse da izgubim. Gledajte kako se to radi. Topla čokolada, to je prošli vek. Danas se čokolada služi odvojno jer tako izgleda lepše. I tako je mnogo ukusnije. Imam dobru ideju kako da poslužim čokoladu. Samo treba sipati u specijalni kalupi. Unutra ću sipati kakao. Ovako. I mančmelu. A sad zatvaram. I naravno sve kuglice ću dodatno ukrasiti. Jao, divno. E, sad se može sipati vruće mleko u čašu. Dovoljno je baciti samo jednu kuglu i mleko će odmah postati čokoladno. A moja unuka ne voli takav patos. A voli domaću toplu čokoladu. I ja isto volim. Kakav je to miris? Zak, gori ti sve. Jao, sad ću isključiti. A što se čokolade nije otopila? Oho, nisam znao da se od čokoladica može napraviti tako nešto. Zak, šta si to napravio? Ovo ne liči na kakao ili toplu čokoladu? Pa dobro, probat ću. To je obična čokolada. To ne valja. Da vidimo šta je moja omiljena baka spremila za mene. Napravila je domaći kakao. To je mnogo ukusno. Ostaje samo da probam čudo koje je napravila šef Tina. Serviranje je mnogo zanimljivije nego kod ostalih. A, shvatila sam. Treba baciti ovu kuglu u mleko. Ne mogu da verujem. Ovo je neka magija. Sad ću da probam. O, to je neverovatno. Pobednik ove runde je očigledan. Tina, ti si pobedila. Čestitam. To je bilo očigledno. Ipak sam jedini profesionalac ovde. Sad mi se jede torta. Velika je ukusna. O, ja sam odličan poslastičar. To je lako. Brzo ću uraditi to. Baka najbolje zna šta voli njena unuka. Moći ću da napravim tortu koja će se najviše dopasti Kate. I napravit ću je u obliku srca. Izgledaće vrlo slatko. Odlično. Kore treba dobro premazati kremom da bi se zalepile. Što više krema, ukusnije će biti torta. Tako da ću namazati kremom svaki milimetar torte. A sada treba učiniti tortu ravnom. Ovako. Moja omiljena Kate će biti oduševljena.
Najbolji ukras za torte su sveže bobice. Prvo treba odseći sve suvišno sa njih. A onda tek staviti na tortu. Tako torta neće biti mnogo slatka, a bit će mirisna i zdrava. Kako vam se sviđa moje remek delo? To je banalno. Sad ću vam pokazati kako se pravi ukusna i istovremeno originalna torta. Prvo, kore treba podeliti na dva dela, a zatim od svakog dela iseći komad. To je to. Zatim treba sve raditi kako je baka rekla, ali ne dugo. Nakon toga što smo sve premazali kremom, vreme je da okrenemo našu tortu. To je osnova za buduću dugu. Dalje ćemo to samo obojiti u potrebne boje. Sigurna sam da Katie još nikad nije probala takvu tortu. Pa, skoro sve spremno. Preostalo samo dodati par detalja. I to je to. Naprimjer, duga će izgledati mnogo lepše ako joj nacrtam lice. Također mogu nacrtati oblake. Svaka mi čast. To je previše komplikovano. Ta torta će se svakako pojesti. Tako da pre svega mora biti ukusna, a ne lepa. Što? Baka i Tina imaju prelepe torte. Ali nema veze. Sad ću popraviti to. Imam dobru ideju. Moram istopiti čokoladu roze boje. Odlično. Vreme je da prelijem svoju tortu ovom čokoladom. Ali to treba uraditi uz pomoć specijalnog kalupa. Da, i naravno trebaju slatke konfete. Baka, jesi li videla ovo? Sad će biti spektakularno. Kakva lepota. Da, Zak, lepo je. Ovaj put su se svi trudili. Probat ću prvo Tininu tortu. Tako je slatka. Ukusna je, ali nešto nedostaje. Bako, nadam se da će mi se tvoje torta više svideti. Lepa je, ali i njoj nešto fali. Zak, možda si barem ti napravio savršenu tortu? Tvoje torte izglede baš prosto, ali čula sam da je izgled varljiv. To je upravo taj slučaj. To je najlepša torta koju sam ikad jela. Zak, čestitam, ovaj put je pobjeda tvoja. Konačno, mislio sam da neću dočekati taj trenutak. Trenutak, Tina završava crtanje. Šta je tamo? Ogo, a želi Lego tortu? Hoćete li moći? Vidite, Sandy oduševljena. Već je pripremila pravi Lego za svoju tortu. Wow, izgleda spektakularno. O, šefe, odlučili ste da koristite kalupi? Baš tako, samo što mi radoznali ljudi smetaju da radim. Bako, šef misli na vas. Crvena paprika, jeste li sigurni? Zašto ste je pojeli? Da rastopim čokoladu. Tako su me učili u kulinarskoj školi. Crvena paprika stvara vatru, to svi znaju. Sad treba sipati rastopljenu čokoladu u kalupi, a onda dodati mentos, ali ne u tortu, već u moja usta. Sad ćete vidjeti zašto. A, zamrzavate čokoladu dahom? Da, da. Pogledajte ove savršene Lego kocke. Svaka mi čast. A šta rade ostali? Jeste li dobro? Ko je šta izmislio? Čini se da baka ne zna šta će. Pogledajte šta sam ja napravila. Gospodine konstruktor i kišobran, tako je. A mamice, šta se dešava u kuhinji? Bako, ne brinite. Vaša unuka tako ukrašava tortu. Očigledno pravi Lego daje više inspiracije. Ajoj, boli me glava već od tog gradilišta. A moja tortica će biti mirnija i prijatnija. Samo ću seći uz pomoć čaše. Ovi, kako se zovu? A, kružići, kao na Lego. A mislim da ste shvatili o čemu pričam. Pogledajte kakva lepota. Šta šef radi?
Sve super, već sam napravio glavu Lego čoveku i dodao sam Lego čokoladu. Opet su ovdje radoznali nosovi. Bako, ne dišite na moju tortu. Pogledajte, završila sam. Izgleda prelepo. Tina, torte su spremne. Probaj. O, šta je to? Izgleda cool. Ekstra. Jo, sve je palo. Nema veze, probat ću. Čekajte, pa to nije torta. Sestro, jesi li odlučila da mi slomiš zube? Dala si mi igračku umjesto torte. Ovo već više liči na tortu, sad ću probati. Veoma ukusno. A da li se ovo može jesti? Verovatno da. Tina, moraš da paziš. U tortama može biti svašta. Šta? Svi su odlučili da me prevare? Nadam se da je barem ova torta prava. Prelepo. Ovo je pobjeda. Čestitamo baki na prvoj pobjedi. Mala želi tortu u obliku kinder jaja. Hoćete moći da je napravite? A ne vidim šta je to. A neko jaja? Šef je već pripremio veliki kalup. To će biti nešto zanimljivo. O, taman imam pakovanje kinder jaja kod sebe. Smislit ću nešto sa tim. Dok razmišljam, poješću jedno jaje. A jedi, unuko. A može li i baka dobiti jedno jaje kao primjer? Hvala, Sandy. Šta će vam jaje, bako? Nikad ga niste jeli? Naravno da ne. Mi nismo imali takve slatkiše. Imali smo obična pileće jaja. Pravili smo kajganu. A ovo je nešto moderno. Ali pošto unuka hoće takvu tortu, moram naučiti da je pravim. Bako, jesi li uzela sva moje jaja? Kako si mogla? Čuvala sam ih za svoju tortu. Sandy, draga, uzmi pare, kupi sebi još, u redu? Nemoj da se ljutiš. Fuh, odlično, minus jedan problem. Mogu nastaviti da kuvam. Malo ću zagrejati punjenje od jajeta i preliti tortu sa tim. Pogledajte kakva lepa šara. Čokolade i vanila istovremeno. Zatim ću ukrasiti sve bombonama iz kindera. Izgleda sjajno. A šta se to čuje? Odlepi se od mene. Dosta, jel me čuješ, bombono? Kako te se otarasiti? Možda ćeš se zalepiti za tortu? Ne, a možda ovako? O ne, upropastila sam svoju tortu. Šta da radim? Torta još nije ukrašena, već sam je pokvarila. Sandy, ne brini. Svima se dešava. Sad će ti baka pomoći. Nemojte se džabe truditi. Moja ideja je previše genijalna da bi se takmičili sa mnom. Napravit ću tortu unutra čokoladnog jeta. Izgledat će kao pravo kinder jaje. Obavezno treba napraviti mlečni sloj. Jeste vidjeli kakve sam bombone napravio? Divne su. Nema sumnje da sam ja genijalan kuvar. Ne mogu da skinem pogled sa ove torte. Jeste li završili? Da li možemo započeti degustaciju? Jao, izgleda da Sandy nije stigla. Bako, uradili ste sve što možete. Hvala vam. Wow, kakve tortice! Veliko kinder jaje? Mamice, a šta je ovo? Neke ruševine? A veoma loše. Dakle, ova torta izgleda jednostavno, ali mislim da će biti ukusna. Jeste! Super, sviđa mi se. Ali jedva čekam da probam ovo veliko kinder jaje. Nadam se da će me ukus oduševiti. Juj, kako teško. Nemam dovoljno snage. Ups. Pale. Pa dobro, može se i tako probati. Wow, neverovatno. Ovo je najbolja torta u mom životu. Stavljam milion lajkova. Šefe, čestitam. Pobjeda je vaša. Zaslužili ste. Šta sada želiš, dušo? O, to je banana. Ha, hitno. Potrebna je torta banana. O, to znam. Banane sam jela. Banane su smatrali delikatesom u mojoj mladosti. Sandy, je li sve u redu? Ponavljaš svaki moj pokret. A, ne, čini ti se, bako. A, dobro. A, lako ću napraviti tortu od banane.
Треба ми неколико банана. А кора не треба. Нажалост, она не јестива. Дакле, припремила сам три банане. Треба их лепо исећи, а затим ставити в халуп. Све радим руками, чисте су ми. И, наравно, ставит ћу траке от теста. То ће бити пита от банане. Баш је супер. Зар не? Шефе, шта мислите? Склоните тај ужас од мене, не желим ни да видим то. Ја стварам ново кулинарско ремегдело. За торту ми треба врхунска бела чоколада. Сам сам је направио. Топим чоколаду. Обавезно мешам је. Сипам све у свој професионални алат. И онда прскам на торту. Припремите се, сад ће бити вруће. О, да, одлично ми иде. Прекрићу торту равномерним слојем чоколаде. Дивно. Ого! А ја још нисам ништа направила. О, знам! Оро ће увек помоћи. Сад ћу га измрвити. Тако је. Супер, готово! Сада све пребацујем у танјир. Све до последње мрвице. Затим сипам течну карамелу и мешам. Направила сам лепо сладко пуњење, које ћу ставити у кору од банане. Имаћу чоколадну банану у правој кори. Шта мислите? То је генијално, јел да? Сигурно ћу победити. О, Сэнди, свака част. Немој да се нервираш. И онако изгледа баш добро. А, трака је била сувишна. Јесте ли сигурни да се то може јести? Па добро. Сэнди, свака ти част, направила си најболју торту од најгорих. Наставит ћу да спремам. Сад ћу покрити своју торту укусном и сладком кором. Тако ће изгледати као права банана. Баш личи, јел да? Вау! Обе банане изгледају екстра. Нема потребе да се расправљате чија је боља. Моје пите је такође спремна. О, не! Бака пада! Хватајте је! И питу! Фух! Сэнди је ухватила питу. Одлично! О, пита је заиста добра. Узет ћу је као награду. Започињемо дегустацију. А где је трећа торта? Нема? Па добро, пробат ћу две. Прва ће бити ова огромна банана. Изгледа екстра. Надам се да има укус банане. Да, супер је. А сада ова. Такву питу треба јести вилјушком. Ово личи на бакину питу. Сад ћу пробати. О, да. Баш је лепа. Кога да изаберем? Решено, пита од банане је победила. Супер! Јуху! Честитам, Сэнди, победила си. Или бака. Бака и ви сте победили. Ма, сви су победили.